crtanje, amaterski filmovi, stripovi, ilustracije, web, dizajn, na neki način da i posljednje vreme radimo ozbiljno na nekom razvijanju igara. I pisanje, da. Pošto je Dragoljub predstavio moje kolege, sad ovde proču su taj deo. Kao što sam rekao, počeli smo kao mlado udruženje, svi smo imali po, ne znam, 19-20 godina. Bili smo žešći fanovi zvezdanih staza i svega ostalo, pogotovo u svemiru. Ime Photon taj ne znači apsolutno ništa, možda znači sve. Jednostavno, u tom trenutku kad smo bili naloženi na te takve naučno-fantastične fraze, sprovali smo neko glasanje, to ime je pobedilo i nekako zakačilo se i ostalo u dan danas. U to vreme kada smo nastali, naučno-fantastika je bila zapostavljena u Srbiji već 90-te, bilo je teško, na zvezdane staze smo nabavljali na VHS kasecama krugova koji su imali satelitsku i tako dalje. I nekako smo osjećali da treba neko da gaji naučno-fantastiku kao žanr u Srbiji. Međutim, od onda do danas dosta toga se promenilo. Evo, Avatar je odgledalo 300.000 ljudi, posljednji put kad sam pogledao informaciju u Srbiji, što je po meni jasan znak, ljudi, dosta je naučno-fantastika, ne treba vaša pomoć. Mi više nismo to udruženje koje se boli da donese razumevanje ka fanovima naučno-fantastike u Srbiji, i to više nije toliko potrebno, ali postepeno kako je vreme teklo, počeli smo da se orijentišemo na kreativnost, na crtanje, pisanje, neko se drugo poredio, pisanje, pravljanje filmova i slično, jer jednostavno to je ono čim smo prvo počeli, čim smo oformili grupu, prva stvar koju smo uradili, počeli smo pišemo neke zajedničke priče, da crtamo neke brodove iz zvezdanih staza, stavili smo nas kao likove. I to je jednostavno taj način imersije u naučno-fantastiku koji samo pravi fan može da doživi. Znači, jedno je gledati film, jedno je igrati igru koja deluje kao film, pa tu smo nekako unutra, ali kad sami stvarate svoje svetove, sami svoje pravila, nekako to dobije neku novu dimenziju u kojoj svi uživamo. Ne smijemo ih pustiti u prsten zemlje, ni po koju cenu. 8 planeta je dovedeno do potpunog uništenja, a na 5 planeta život je ugušen. Želimo više još, ne želimo više toga, prokleti svi ti političari koji su ovo napravili. Sad, skroz u dnu, ovo se nastaje dalje sa patetikom, i skroz u dnu piše Ivica Milanić, to sam ja, 5. D. U mojoj osnovnoj školi nije bilo brojeva za razred, nego su bilo slova. I ja sam bio u 5. razredu, to je 5 i 4, tad sam imao koliko, to je bilo recimo 10-11 godina, i napisao sam ovo, iz nekog razloga to je ostalo u gomili papira, spašeno od zuba vremena, i sad kad pročitam, totalno mi je smešno, pretpostavljam da i vama, zašto je onako baš dečije i sve, ali što se nije promenilo tog dana, je da potpuno prepoznajem motiv zbog kog sam to napisao, zbog kog je dečak od 10 godina, 11 godina uzeo pisaću mašinu porodičnu, ga otkucu na zelenom papiru, sad sve crvenim slovima i podebljanjima i markerom, neću posticirano. Zašto je on napisao? Moj motiv je tada bio ko što i sada. Želim da stvaram svetove. I to me gurnulo da to uradim, i to me guri dalje i danas da pišem i da učestvujem u nekim drugim projektima. Kao što je Relja rekao, ne toliko zašto sad ja želim da se ubacim u tuđe svetove, nego želim da napravim svoje. I tako, preko te želje sam i upoznao ljude iz Photon i Relju, i Ivana, i Aleksandra, i mnoge druge, zašto sam našao da oni isto imaju tu nit koja ih nekako gura da rade to, čak i kad nekako ne postoji neki spoljni motiv za bilo kakvo kreativno izražavanje, ali što je bitno, žele to kreativno izražavanje kao ja da podele s drugim. I pisanje koje je u suštini užasno usamljena radnja, pisac piše sam, mislim, ja nikad nisam ni pokušavao, nikad nisam ni kapirao kako to može se radi grupno, kao sad, ne znam, više osoba da piše priču, jednostavno to nije za mene. S druge strane, Photon je našao se kao savršena opcija za istraživanje tih nekih drugih vidova kreativnosti, kao što je film, kao što su stripovi i kao što su igre. A u poslednjih nekoliko godina, isto kao što je rekao Relja malo pre, mogućnost za pogotovo poslednji oblik kreativnosti igre koje se igraju ne kao neka kratka razmibrika koja traje 25 sekundi, minut, nego kao nešto što posjeduje svoju priču, svoj okvir, što jeste umetničko delo. Za mene je to nešto potpuno fantastično. Možda 2 godine, kao što je ova napisana priča, ili 3-4, izašla igra koja se zove Starcraft.
I ja sam to igrao i pratio sam tu priču i mislio sam, ovo je jedna od boljih priča koji se vidi u životu. Dobro, nisam baš imam previše iskustva pa sad mogu da cenim, ali kao što vidite uvijek sam bio patetičan, pa sam mogu da govorim sa neki takvi stari sa 16, to je koliko sam bili? 10. Manje, 14. Kaže sve koja si godište pa da znamo. Pa naime, rođen sam u nekom delu da nisu uzimali te brojeve i tako da između 81. i 84. Šalim, 83. godišta. I danas kad imam mogućnost da recimo pravim igre, učestvujem u stvaranju igara, to je meni kao ostvarenje sna, to je meni savršeno. Jednostavno, to je nešto što ne može biti bolje. Ako i mogu da živim od toga, smeo bi se svaki dan. Sad sam smemio. Šalim se. Ali, stvarno, taj sam kreativni proces je ono što mene vuče. Ne toliko krajnji proizvod, nego učestvovanje u nekom kreativnom procesu, a toga u Photon tajno stvarno ima dovoljno. I tu sam rekao ja našao, iako većina ljudi u suštini ne bavi se ono što se ja bavim, to je baš pisanje primjera. Ali, će kažem, nije to nešto jako glamurozno, ali jeste zanimljivo kad se okrenete i zamislite kao evo danas ste zaradili vašu platu tako što ste crtali, ne znam, ogromnog robota i polugolu devojku sa mitraljezom, nekim, mislim, laserskim ili tako neke gluposti. Mislim, jeste to vrlo zanimljivo. I, hoću kažem, onda je nekako Photon taj prerastao u neko udruženje koje više ne popularizuje samu naučnu fantastiku, već više popularizuje taj korak, iskorak iz tog sveta čistog konzumenta, ono kao kažem, ljudi koji samo konzumiraju tu neku te svetove. Ja mislim da je to Ivica odlično reći, baš svetove, nije to ni samo naučna fantastika, to može da bude bilo kakvi alternativa ovome što vidimo svaki dan, da naprave taj korak i da počnu da nešto reprodukuju. I Photon taj da okuplja takve ljude na našim forumima, na internetu, najčešće se i nekad ovako svi nađemo i sa baš tom idejom da stimuliše uprkos često, onako kažem, teškim i finansijskim uslovima ili tržišnim uslovima, nije bitno, da stimuliše baš to neko stvar. Zato što, evo, Ivica je sam rekao, znači on za nekoj svoje ideji pisanje knjige ili pisanje priče jednostavno je sam. I on je u početku uzeo mašinu i otkucao to na mašini, pokazao možda svojim prijateljima i roditeljima. Međutim, sad imam jednostavno mogućnost da putem foruma, putem taj foruma, ali i ostalih medija koje postoje, koji su aktualni, tu priču prikaže izuzetno veliko broj ljudi koji mogu kritički da ocene, mogu da se uduše, mogu da mu kažu što je nije dobro, što je mogu da poboljše. Na taj način jednostavno i svoj kreativni razvoj poboljša i dobija jednostavno feedback na to što radi. Evo možemo recimo baš konkretno za ovu mapu, kako je cela priča počela. Pre možda godinu dana i manje izašao StarCraft 2 beta print, pola godine. I jedan drugar sa foruma, Mladen, taj lik, je samo spomenuo negde da se igra u map editoru i da pravi mapu. I kao nešto nam je pokazao kako to ide, postavio je na tom postu neki primjer i ja sam rekao kao super, kao imaš neku priču, ajde ako postoje neka priča, da mogu, ako se zainteresuo da ja napišem neki okolni scenarij. I onda rekao, da, super, postoji priča. Imamo glavnog negativca u univerzumu i onda naš junak pobedi i sve univerzum eksplodira i ja sam bio kao čovječ, imam milion takvih. Aj kao nešto sad, da ja malo njegovu ideju doradim. I sad naravno ja sam opet gurno stvar što više guram na moju stranu, da bude brat protiv lošeg brata, ne odmara, prevrat, ne, ali na manjem nivou, ali mnogo dubljih emocija, ono kao idemo kao Tarantino sreće StarCraft koji sreće Bibliju. I tako nešto, a on je upozorio ovaj samo da usmištavaju stvari sa ovim bombama i mačima. I super je zašto ja i on pojedinačno nemamo tako nešto zanimljivo. Istražujemo svoju seksualnost, sad se mnogi meni šale povrate vraćati tu temu, ali neću više čudaću. I nas dvojice imamo, znači on je koder, ja sam kao pisac, ali super je u tom odnosu da ja bukvalno imam osjećaj kao da radim za njega. Ja napišem nešto, napišem neki dijalog, on kao ne sjećam se, ne piši ponovno. I sad ja uopšte nemam razlog da ja guram, kao ne, ovo je baš super. Ja kažem, okej, pošto je on u priči glavni, ali to meni nekako nije problem, zašto je meni samo super da sam ja u tom procesu čovječ, ja pravim StarCraft igru, da ne treba StarCraft igru, ali u mojoj glavi to tako se izgleda. I ovo je samo primjer kako vi nastavljate to isto što ste radili kao klinci, ali sad i za pare bome, a i ovako, ne mora pare, mislim, za pažnju, za neki feedback preko interneta i tako dalje. To je nešto, ovako mislim, fenomenalna stvar. Sigurno složiti. Slaže se, apsolutno. Buduće saradnje s vama i plasiranje, kao što ste rekli, je neverovatno. I sada, slaže se potpuno sa Sreljom, više nema izgovora, nema više, sad ja sam genij u stvari, ali to se kapira samo moja keva.
nije spreman još svet za moju umetnost. Takvih stvari nema. Znači, sa minimum, ne treba čak ni, to je ludilo, mislim, svet se toliko promenio da je jednostavno nekako teško mi da prihvatim to, da sam se probudio posle 5 godina u 2010. Znači, ne bi verio da to stvarnost. Nemamo leteća kola, ali imamo mnogo toga što nisu ljudi mogli 60-ih da zamisle. Mi sad imamo alat koji daje čovjeku mogućnost od 0 do 100.000 starta nekog kredita koji mu da banka, da napravi sve sam. Sam da iskodira, sam da napiše, sam da komponuje, sam da snima glasove koji zvuče profesionalno uz dovoljno rada i uz dovoljno truda, da to promoviše preko socijalnih mreža, da se to širi kao lavina i da kada neko dođe kao, videli smo tvoj YouTube klip, ok, evo 30 miliona napravi neki film. Šanse to su jako male, nije sad da će to svakom da se desi, ali samo mogućnost za to, samo da ta realno postoji mogućnost, bi sve koji se bilo čim bave morala natjera da se baci na to duplo jače vreme. U našem umu to ne može da propadne, što nama je sam proces taj koji je ono što nas privlači. Jer mi da je obrnuta situacija već kod uslove svega 1000 puta i zaposlili su neku poštu, da samo imamo vezu. Ovako mi nastavljamo da radimo iznova, ne znaš što sad mi želimo da to zaradi $5.000 do 6 meseci, inače batalimo, nego zašto toliko uživamo u samom procesu, da li je to pisanje, da li je to stvaranje nekih zajedničkih scena na igrama, da li je to same igre, da li su to filmovi, bilo šta, to je to što nas privlači i što će nastaviti nas privlači, a umeđu vremenu u svet samo ko da se postaje tako, da daje se više i više mogućnosti da se to na kraju plasira i možda da se uđe u neke komercijalne vode. Forum je postao glavno mesto skupljanja, međutim sam engine koji se koristi za forum nije toliko dobro za ostale ideje koje mi posjedujemo, tako da prelazimo na druge metode popularizacije naše grupe i sajt će biti dosta bogatiji sadržajima i tu planiramo mnogo više angažovanja članstva, nas pre naše članice, možda najviše, a i svih ostalih koji su zainteresovani, da pišu recenzije knjiga, filmova, da jednostavno to pretvorimo u jedan fan sajt gde će ljudi moći da nađu i neke nezavisne prikaze knjiga, filmova koji se pojavljaju u Srbiji. Za bilo šta, to je stvarno, ja mislim, problem malog grada, da sad nije da se pravimo, ali mnoge tako odlične ideje koje su odbijene, dok neke, ja ne znam po kojoj to logici. Ne treba gigantski laser za uništavanje planeta, mislim, ko drži to ne treba. To je smešno, ako to nije potrebno, mislim, znaš, ono kao... Ali ne, ali ljudi u gradu